U Tijabori, dakle, radovi u ulici Svetozara Markovića su završeni, bilo je asfaltiranje pre neki dan. Kada je konkretno reč o toj ulici, s obzirom da je bilo poziva, vjerojatno ste možda i vi upoznati, bilo je poziva par meštana, sugrađana. Mi smo neke probleme, da kažem, prilikom samih izvođenja i čak i prilikom pripremnih radova, naravno uočili. Međutim, nije moglo da se u tom trenutku svi ti problemi otklone, s obzirom da nije su postojale pozicije u toj tenderskoj proceduri. Naravno, sad znate kako to funkcioniše, zakonska sve, dakle, mora se poštuje, ali ti problemi su uočeni. Nakon završetka asfaltiranja, ja sam u sredu obišao sa mojim saradnicima tu lokaciju, uočili smo, dakle, još jednom sve te problemčiće i to će biti otklonjeno. Pre svega je reč o prostoru pored nekoliko šahti koje su ostale neuređene. Takođe, spustit će se i vičnjaci da bi meštani, odnosno stanari, imali normalan ulaz u svoje garaže i uredit će se nekih 20-ak metara ulice na kraju, dakle, koje nije ove, tako kažemo, u prvoj fazi završeno. Danas su izvođači koji će raditi na tim popravkama uvedeni u posao. Ja očekam da ti radovi budu završeni sledeće nedelje, tako da građani, odnosno stanari tih okolnih zgrada nemaju razloga za brigu. Takovska je završena onaj deo? Takovska je završena desna strana trotoara, trenutno je u toku između ostalog i tenderska procedura, odnosno postupak javne nabavke za izbor izvođača radova za drugu stranu trotoara i za kolovoz, dakle to će se raditi takođe tokom leta, a kada, kako ste vi rekli, kad smo već u Tijabari, da pomenemo samo da je takođe u toku izrada kraka ulice Vojvode Mišića, odnosno to nije Tijabara, ali tu na granici. Dobro, tu je na granici. Kažemo, prva faza je izgradnje tog kraka trenutno dakle, u pitanju, sprovodi se procedura i za izgradnju drugog kraka, to će biti dakle, krak koji će omogućiti prelaz do budućeg tržnog centra Lidl i do buduće stambene zgrade i stambeno poslovnog objekta, kako se sad zove zapadni kej, koji je takođe u toku. Radi se putni prelaz Bjelski most, Bjelski krst, to ste takođe imali priliku da prilađete pre neki dan. Ja očekujem da asfaltiranje tog dela, to je prva faza, neka polovina deonice će biti u potpunosti uređena. Te preostale deonice koja dakle, nije asfaltirana, bit će verovatno utorak ili sredu. Tako da to je nešto što je trenutno aktualno. Radi se prva faza uređenja, ne znam da li ste to imali prilike da vidite, da, kanal Rogoz. Ja sam, kažem, u sredu obišao, izuzetno lepo delo je i bez visa aspekta bezbednosti. Težak je posao, što kažemo mi, tipkav dosta. Tako da ja imam obećanja od izvođača da će pojačati i ljudstvo i mehanizaciju, da će ti radovi malo brže da teku, ali kažem, zaista delo je lepo, kvalitetno, bezbedno i kako je gradonačelnik pre neki dan najavio, tamo se stvara mogućnosti prosto da to bude neko buduće šetalište, neki novi kej. Naši posetioci portala i slušalci su nam poslali neka pitanja, ja ću izdvojiti tri, dva su, pretpostavljam, za vas, jedno je za distribuciju. Naime, pitaju, mi smo juče objavili da je to u programu, onaj nadvožnjak, one stepenice su potpuno propale na putu za bolnicu i sama staza za bolnicu je loša, neosvetljena i ima mnogo korova, mnogo šiblja. Za to drugo pitanje ne znam, dakle trenutno, mislim, znam problem, ali trenutno, kažem, nije... Dobro, ja sam preneo, pa sad vi vidite dalje. Što se tiče same pasarele, ona se, dakle, rekonstruiše, odnosno sanira ove godine. Tenderska procedura je u toku, ja očekujem da negde krajem leta ti radovi budu započeti i završeni.